Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli na ovu epizodu ljudi. Danas igramo Brawl Stars. Lupite 3000 lajkova ako želite još Brawl Starsa. Lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije. I naravno ljudi, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu. Sa mnom je tu Ćof i njegov link kanala imate dole u opisu, tako da svi brzo subscribe kod brata. A da mnogo ne duljimo, idemo mi brzo u taj video. Ćofi, Međede. Test, 1, 2, 3, proba Ćofi ovdje. Bože, on sa svojim ljudi forama, ništa, stavljaj ti Siege. Konju, dino, govorim, razumiješ, metni Siege kada igramo Siege. A, Siege ćemo igramo, aha, dobar, mislim, da igramo Siege, mislim, razumiješ, idemo da vatamo trofeje. Zjele, a, to, okej, može. Samo moram da udarim prvo sebi jednu sinkronizaciju i jednu inhalaciju. I dodarim sebi još ovu inhalaciju. Još prestat više. Ja, on ljudi vejpa u sedmog videa, vejpa. Pa ne, ja sam samo... Ne, Ćofi, pa ja umro, joj, Ćofi, pomozi bratu svome, ne daj da mu ruke slome, molim. Evo ga. Vidi, ubio. Hvala, mije si miša. Vidi, ubio ju. Sve sam ubio. Juju, šta je počinio. Gle, što healam. E, a še me si, jesi zvali, ja sam oboje ubio. Da, vidio sam, prijatelj moj. Ju, riješi glupana. Riješi glupan, alaj će me riješiti ovaj Međed. Okej, evo ga. A ušto me nabao frajer. Nema veze, dok se oni tuku, čime? Prijatelju moj sa mnom, buraz, ja njih rješavam. Mi smo uzeli, pa buraz, mi smo uzeli pet ovih šarafa. Vidim. Ali ko će oni svi na mene idu, gle. Daj se, opa. Ju... Pa šta me ubilo, opet ovaj bacio bure na mene. Pa jel moguće ljudi moji da volko me ne vole? Ti znaju da je ovo brejak brawler, pa si se okrenuli protiv mene. Pa normalno vrati. Mislim, razumiješ. Ne razumijem, kako ne ti je razumijem, prijatelj moj. Mislim, niko da pričaš na kineskom, ali bože moj. Ajde. Ja se ne usudim, doći, ali dođi, vamo, ženo. Ženo jeda gusko, a riješi glupaču, ajmo dalje. Ako ti to ženaš ime, onda ne znam, stvarno je bi se ubio na to mjesto. Vidiš što me pogodi dva puta, Ćofi! Čekaj, ja uzimam šarafe, stani. Ne mogu uzimam šarafe, meni nijem čroglivi. Ja opet, ovaj me opet bacio bure na mene, od svih tolkih na mene baci bure. Pa jel moguće? Pa ljudi moji, svi se okrenuli protiv mene. Svi se okrenuli protiv mene. Pa šta ćeš ime, takav ti je horoskop, razumiješ? Vidi, gle ovo! Jel moguće ovo? Šta si ti u horoskopu, vrana pa da nasadiš na ovako foraju? Ćeš prestat. Oprosti. Dobro, imamo 5 sa halfa, tako da je dobro. Sad će nekog pula, da sad njim. Zahvaljujući kome? Dakle, evo opet to je bure! I opet bacio bure na mene! Ja ne vjerujem. Pa šta si ti šimen, pureki? Pa šta je ovo? Ljudi moji, koliko me nervira ovaj Dynamite, sad je gotovo. Ne, joj, kako bi sapario, brate, kad se treba baci multi. Da ćeš ti vidjeti, sad kad dođe Dynamite, sad ću ga pulat. Ovo mu nije trebalo u životu. Ne, to mu nije trebalo sigurno, tako što mi prijatelj. Nisam ga pulo, ovo što sam pulo, to je slučajno namjerno bilo. Ja sam to vidio. Ali, evo opet bacio bure. A nećeš ovaj put! Au. 308 HP-a, buraz. 308 HP-a. Pa šta mi napravi čovjek? Šta mi napravi čovjek? A, svijedo. Zato sam ja uzeo, brate, još dva šarafa. Ajde, dođi vamu. Više mi ga puna kapa. To se tako rješava, ljudi moji. To se tako rješava. Znači, kad vam neko stane... Samo tako i nikako drugačije. Da. Kad vam neko stane na žulj... Kad ti stane na žulj, onda te zaboli, ali tako? A, joj, opet bure bacio na mene. Pa moguće lik ima bure? Svako malo lik ima bure. Idemo i sad završiti. Idemo i poslat po peciva. Ćofi deri. Ćofi umro. Čujte, ne pite mi ništa. Morao sam se inhaliram, čim sam ovo video. Ništa mi ne pite. Jedna manje. Drugi manje. Riješi glupane, završi game. A igraj sa Ćofijem. Lagano. Nije Ćofij vrani. Ali nije ni star player. Riješio te ovaj call. Au. Šimi, daj malo onako... Molim. Opa, e, to. Dajmo ga malo toga. Kako je to rekao? Kace, sramota. Kace, jesi životinja, jebe mu. Stvarno više, ja ne znam šta da kažem. Ište ljudi, hashtag Marko Kace životinja u komentarima. Kogod to bude napisao, dobije srce od Šimita i od mene. A najkreativniji komentar dobije i kakvi pin. Joj, ovaj Barley, savi ga prodo. Prodob ga za Marku da mogu, ljudi moji. Da mogu, savi ga prodo za Marku. Ne vredi, kad neko ne zna, kad je neko čiroglavac, onda je čiroglavac. Uraz, pogledaj što radi samo poko.
Koji poko, buraz, nemamo mi poko. Pa, Riku, izvini. Izvadio što radi Riku. Riku nam sve vreme puca bazu dole, brad. Pa, a šta da radim? A gle ovoga. Gle? Ne puca više. Pa, ljudi, ovi će nas destrojat, ovi će nas destrojat. Da, da. O kako, ovo nas postere po gore, gle. Ju, gle šta rade. Gle šta rade, hejteri. Ja tenkam. Dobro. Ovo je mrtav. Lagana priča. Buras, pogledaj Riku šta radi, gle ovo. Jebem li ti sićmicu tu? Ubi ga, to smo dobili šaraf, jesmo, to je to. Jesmo. Ju, koliko ovo je barli sepetina, jedna sepetska. Buras, ovo je naš bar, ne znam da igram. Pa ne zna čovjek, star power ima, ne zna ovo da. Bježi, Ćofi. Pa bežim, stani, viš da sam uzao sve šarafe. To, prijatelju. Dođi vamo. Dobro je. Ja moram uzim i ovaj šaraf. Pomozite. Pa ne mogu ti pomoć kad sam umro. Evo, sad što riješće. Daj, Barley, ajde, dva šarafe. A, Riko, malo ulta našu bazu. Ju, sve vreme ulta našu bazu. Ju, hejter. Pa ne možemo prići, prijatelju moj slatki. Dobro, ja sam bar uspio da rešim jedan u njih. Ne možemo prići. Kome, Riku? Ne. Da. Igra ga, batice ga, igra, znaš kako. Gle, već sam nam uništili ovog bossa. Gle. Pa da, pa šta da ti kažem? To ti tako mora bit. To tako mora bit. Ma kako? Ljudi, moj lik nas je uništio kako igra. Dobro, ja ovo što sam napravio, to se ne računa. Ja sam ga uništio sad. Bro, legendo. Ja sam ovog riješio. Kupi šaraf. Uzu. Kupi taj desno. Isto uzu. Ne, povukao sam slučaj. Reši me, uoči te poljevi. A dobro, 6-6 je, prijatelju. To. Uraz, džabe 6-6, gledaj šta radi Riku, brad. Dobro je. E, šaraf, angel, šaraf. A šta vredi kad je 9. level? 9. level su uzeli. A, nema šanse, ne bude ja to distinkao. Možda i mogu, stani. Možda, ako stoje pokraj mene. Ja te healam za 200. Nemaš. Izgubili smo. Joj, Ćofi, evo nas u trećem gejmu, ljudi, šta nam je onaj Riko napravio, znači niš istine. Čovjek je bukvalno izdominirao. Znači... Pa on je sam je pobedio gejm. Pata vino gejm. Gle ovo kormorana šta vam, Ćofi, buraz! Jer sam te spasio. Pa boj... NE! Još ulti batica ima. Ne moš vjerovat. Uzeo sam ja oba šarafašinima, tako da bez briga. Ma, prijatelju, ja se uopće ne brinem. Dođi vamo. To. Ja sam bacio ulti i oni su mene sapanili, znaš? Dobro je, pa znam, pa kad je nerfan joj je ulti. Znači više nije jaka kao prije. No. Drži ga! To Ćofi, legendo! Ništa ti ne brin, prijatelj. Dođi vamo mala! Joj, što volim ovo napraviti, ljudi moji. A kako si ga pulo, tako sam mu opalio šamariću i svijekao sam. Pa da, u prolazu. Pa to su ti najbolji šamar na volej. To je najbolji šamar. Znači, nogom sam ga vratio šamario. Ja mu rekao, di si pošao, di si pošao. Ju, taman da pulam, buraz, ovo. A ti umro? Pa što će ovdje umireš tako brzo? Pa što me ubije, zašto sam umro? Što si toliko loš? 6 metara iskupa ruku za mene, gle budo. Ju. Gle. Gle. Kako sam... Dođi vamo. Hehehehe. Ju, što volim ovo. Di si po... Vidi broka. Majmun čiro... Joj, Ćofi, ovaj će me sa parade, neće. Uzao sam 4 šarafa i 5 i nisam mogao da sam. Dobre, opušteno. Sićmicu što me sapadnila, brate, u mumbalnom delu. Kičme. To je to, bro. A, nisam uspio upulat kad je stala iza. Ali, zato ju razvaljujem u facu ovako. Ćofi, pazi, imaš 2 šarafa. Ne, sve sam stavio bazu. Dobro, imao si 2, kažem. Dobro, ne znam ja za to. Di si pošao glupane. E, ajmo sad ovako. Ruši ovaj tovaraj.
Molim, kako me saparain, znači lik na slučajno sapanio. To čofi legendo, to čofi legendo. Dobre, danas je posto, 9, 8, o super. O super. Na, ovaj koliko, vidi, pišite u komentarima što rekao sad. Ništa. Da, rekao si, rekao si. Juhu, nemoj mi to govoriti. Nemoj mi to govoriti, čofi drž ga. Juh. Pa ti moraš malo. Pa moram ja malo, ja to moram, ja, razumiješ? Aha, ne! Razumijem, razumijem. Brok će me brokant! Vidi šta mi napravio Čofi! Ju, što me sapanla ova u oko. Nisam oko, nisam oko. To me sapanla ova u oko. Ja se potrudiš. Joj! Neriješeno je, e sad smo u gabove. Srdiš na znoj, ko te rekao? Au, e ovo nije dobro, ovo nije dobro, sad su nam... Šuca, sad je opasno. Sad je opasno zato što sad su uzeli, preuzeli inicijativu i sad mi moramo se zezat na drugačina. Uuu, 14-8. Ne smiju uzeti nijedan šarav, bukvalno. Jedan. Okej, okay, ajmo. Dobro. Šime, ovo može bude sićmasto baš sad. Čufi! Šutu. Ne! Ubi ga! Nema veze, stani, uzijem ove druge. Dobre, 17, vodimo 17. 18, to je to, vodimo. Šu. Vodimo, Čofi! Vodimo, prijatelju moj, uzimaj to. Ješ dole! Oće više, 4 sekunde. Šime, zahilni me malo, Pa, pun si kak da te zahilnem kad si pun, međede. Pa sad sam pun, međede. U mojemu nemam čiroglavi, u mojemu. O ja, da, muta ti, sad hoće sapani nešto. Ulezi dole, parac jedan mali. To je to, objasnili. Kaki Čofi ovoga, to se ne reču. Mislim, stvarno. Ne, ovdje Čofi, vidio si sam, sve sam pokušao. Da, vidio sam Čofi, sigurno si star player ovoga, ne znam kako je ova dobra. A ne star player, ja sam pokupio šarafe, je bitno da si me iznao gamer te na plućima, razumeš? Ljudi, evo, kao što vidite, dobro je, vinali smo dva gejma, jedan nismo, tamo nas je na Riku uništio, ali doslovno nas je uništio, nemam riječi, dečko je odigrao, da se nije toliko on dobro odigrao koliko je taj Riku sam po sebi jak, ali mi idemo otvoriti ovaj jedan čest, vjerojatno ćemo dobiti nekog legendary brawlera, kao što sam i rekao, dobili smo, token doubler, nice, bar nešto. Ok ljudi, ja se nadam ljudi da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste lupite taj like, lupite taj subscribe, nemojte zaboraviti followat na Instagramu, posjetite i Čofijev kanal, a najvažnije od svega, uživajte mi ostatku dana i veliki pozdrav!